Poštovani gledalci, dobar dan. Ovo iza mene nije prava saobraćajna nezgoda. Ovo je simulacija. Ovo je deo treninga budućih vatrogasaca, spasilaca. Nalazimo se u Srpsko-ruskom humanitarnom centru u Nišu, gde se sprovode obuke ne samo za ovu vrstu profesije, mnoge druge. Jer želimo danas da vam pokažemo šta je to sve što moraju da znaju ljudi koji se prvi nađu na licu mesta u slučaju saobraćajne nezgode. Šta to znaju i čime raspolažu anđeli čuvari koji spašavaju živote iz automobila koji su praktično neprepoznatljivi, toliko su smrskani. Sećate se verovatno jedne emisije koju smo emitovali pre par godina o kojoj su mene spašavali iz automobila koji je praktično deo saobraćajne nezgode. Tada smo pokazivali kako to izgleda iz ugla nekog koji je učesnik nezgode, a danas obrćemo uloge i danas ćete imati priliku da vidite šta je sve to što je vatrogasac spasilac mora da zna, jer ću ja proći deo njihove obuke ovde. A zašto je to tako i kako je to obuka koja se provodi za mene, čućete nešto kasnije u toku emisije. Na samom početku, najaktuelnije informacije. Proteklog vikenda na stazi Nacionalne vozačke akademije Navak, pored Subotišta, organizacija Automoto Saveza Srbije i Moto Saveza Srbije, održane su trke u brzinskom motociklizmu na kružnim stazama. Ovo takmičenje je bodovano za šampionat Evrope, šampionat Srbije, ali i šampionate Rumunije i Severne Makedonije, tako da je imalo internacionalni karakter. Uprkos lošem vremenu, naročito tokom prvog dana, viđena je velika borbenost takmičara u svim klasama. To i ne čudi, budući da je ovo bilo poslednje nadmetanje u ovogodišnjoj sezoni, koje je odlučivalo o šampionskim titulama. Da je naša redakcija poznata i priznata u svetu, nedavno je stigla još jedna potvrda, i to sa velike scene. Naime, na upravo završenom sajmu komercijalnih vozila u Hanoveru, najbolji autobusi, kamioni i venovi dobili su zaslužene nagrade. A u izboru za evropski autobus godine po prvi put je zvanično učestvovala i redakcija revije Veliki točkovi. O značaju pristupanja Srbije žiriju za izbor međunarodnog autobusa godine imao je šta da kaže i predsednik ove organizacije. Od kako je žiri počeo sa radom 1989. godine, uvek smo tražili način da se širimo i uvećavamo, jer počeli smo sa samo nekoliko članova, a sada ih imamo iz 23 države i veoma smo srećni i zadovoljni što smo uspeli da privučemo i Srbiju u naš žiri. To je važno, jer vidimo da je autobusko tržište u Evropi raste. Reakcije i sve ono što možemo da saznamo od drugih novinara je da je vaše članstvo dobra stvar i da može učiniti žiri još snažnijim. Inače, ovoga puta nagradu za evropski autobus godine dobio je električni MAN Lions City. Najbolji kamion za 2023. godinu je DAF XD, dok je priznanje za VEN godine dobio Volkswagen ID Buzz Cargo. Posle velike akcije kontrole vida vozača sprovedene krajem avgusta proteklog vikenda, zajednička ekipa naše redakcije i kompanije Sunny Optic bila je ponovo na terenu. Ovoga puta u okviru manifestacije Šabačka čivijada. Osim skrininga vida za one koji su nam se pridružili, bila je to još jedna prilika da podsjetimo da od 1. do 30. oktobra u svih 67 objekata Sunny Optika u Srbiji i Republici Srpskoj organizujemo besplatnu akciju kontrole vida za sve. Prema najavama proizvođača automobila do 2030. godine, koja je ključna i u kojoj svi najavljuju da prestaju sa proizvodnjom klasičnih motora na putevima planete, kretaće se ukupno 1,8 milijardi vozila. Najoptimističkije prognoze kažu da će od toga električni automobili činiti samo 8%. Ako želimo da smanjimo žestoko zagađenje vazduha, pitanje je šta ćemo sa ostatkom, šta ćemo sa brodovima ili avionima. Proći će decenije dok se nešto ne promeni. Zato mnogi pominju takozvana sintetička, odnosno e-goriva, kao moguće rešenje. I mi smo o tome već govorili, čak pokazali izjavu prvog čoveka Porschea, Olivera Blumea, koji je rekao da upravo sintetička goriva imaju veliki potencijal da spasu klasične motore i vožnju kakvu poznajemo. Ovde nije reč o etanolu koji se ranije činio kao rešenje, već o nečemu sasvim novom. Proces proizvodnje e-goriva počinje dobijanjem čiste električne energije iz solarnih panela ili vetra. Struja se koristi za elektrolizu vode, razdvajanje na kiseonik i vodonik. Zatim vodonik u tečnom stanju putuje do pogona za sintezu. Ovde se sprovodi ključni deo priče. Iz vazduha se uzima ugljen dioksid koji je inače proizvod sagorevanja u motorima i jedan od velikih zagađivača. On se sjedinjuje sa vodonikom i tako stvaraju ugljovodonici, odnosno isti elementi koji čine suštinu benzina i dizela.
Istina, to nije odmah gorivo i zahteva dodatnu preradu da bi išlo direktno u automobile. Osim proizvodnje onog što sipamo u rezervoare, ovim se u isto vreme i čisti vazduh jer se smanjuje koncentracija ugljen dioksida. Tako je barem u prvom eksperimentalnom pogonu koji je izgrađen u Čileu i čiji je kapacitet do 2027. projektovan na 550 miliona litara godišnje. Pritom, kako je sastav sintetičkog goriva potpuno isti kao i prirodnog dobijenog iz nafte i sistemi zaštite poput markiranja goriva ostaju primenljivi i pouzdani kao i do sada, jer sam marker predstavlja kombinaciju ugljovodonika. Isto je i sa svim kontrolama goriva koji se sprovodi u Srbiji, jer se proces zasniva na istom principu i ništa se ne menja. Najvažnije je to što se ne menja način rada motora. Nije potrebno baciti sve investicije i zameniti ih novom tehnologijom preko noći. Za početak, problem sintetičkog goriva biće cena, jer se troši velika količina energije za proizvodnju, ali sa razvojem tehnologije i to će se menjati. Da cijela priča nije samo ideja, govori i podatak da Porsche zajedno sa kompanijom ExxonMobil već testira e-goriva u Porsche Supercup takmičenju. Nažalost, ono što sintetička goriva ne mogu da reše i što će zakonodavcima dati opravdanje da rade protiv njih, jeste upravo korišćenje energije. Naime, od 100% uložene električne energije tokom proizvodnje e-goriva izgubi se 54%. Dalje, ta ista energija gubi se na toplotu tokom sagorevanja, pa je efikasnost vozila tek 30%. Ukupno se od izvora energije do kraja procesa ostvari efikasnost od samo 13%. Vozila koja koriste vodonik imaju sličan problem jer se energija gubi tokom proizvodnje vodonika i tokom vožnje, pa je stepen efikasnosti samo 22%. Nasuprot tome, električni automobili direktno koriste proizvedenu električnu energiju i gubici se svode na transport i punjenje, pa tako koriste preko 70% energije koju im pošaljemo iz elektrane. Sa trenutnim razvojem energetske situacije u svetu, veliko je pitanje da li će presuditi opstanak klasične tehnologije ili njena efikasnost na dugi rok. Novo izdanje Voltage Top Speed istražujemo ima li Srbija dovoljno struje za električne automobile. Test na stazi Mercedes AMG SL55. Da li je vodonik alternativa Toyota Mirai za 2022. Novi Voltage Top Speed. Vežba je za mene još uvek u toku. Pre nego što postanem deo ove ekipe, imam priliku da se zahvalim rukovodstvu centra što nas uopšte primate ovde. Dakle, ja znam da nije lako odvojiti vreme za jednu civilnu ekipu da bude među profesionalcima, ali još jednom hvala vam na tome. Dobar dan, poštovana gospodo. Veoma mi je drago što mogu da vas pozdravim ispred Rusko-Srpskog humanitarnog centra. Nalazite se u našem centru u jubilarnoj 10. godini postojanja i imate sjajnu mogućnost da prisustvujete sprovođenju obuke za spasioce u drumskom saobraćaju koje se organizuju za polaznike iz 10 zemalja. Dakle, ovo je međunarodna obuka, ali ovo nije jedina, dakle, ovo je redovna aktivnost ovako. Ovo je već treća obuka za pripadnike organizacija civilne zaštite. Osim vatrogasaca spasilaca, vi se bavite ovde treningom praktično svih onih koji učestvuju u civilnoj zaštiti. Apsolutno, svih subjekata sistema zaštite i spasavanja, ne samo u Republici Srbiji, već smo regionalni centar za obuku Međunarodne organizacije civilne zaštite iz Ženeve, koja u svom sastavu broji preko 60 zemalja članica. Svi njihovi spasioci i vatrogasci dolaze ovde na obuku shodno potrebama i shodno mogućnostima, naravno. Dakle, i ja ću biti deo te obuke, dakle, da postanem deo ekipe bar jedan dan, je li tako? Tako je. I ja vas pozivam da sve ono što mi radimo u centru, uđete s nama u centar i pogledate redom i da obiđemo kompletno sve. Idemo, izvolite. Evo, kao što možete da vidite, u ovom magacinu se nalazi oprema za humanitarno reagovanje, odnosno za pružanje humanitarne pomoći. Imamo veliki broj agregata, imamo veliki broj pumpi za crpljenje vode, šatora, možemo da napravimo naselje za prihvat preko 1000 ljudi, grejemo prostorije po potrebi. I ovo je na raspolaganju 24 časa svima kojima je zapravo potrebna pomoć. Apsolutno je tako. Evo, izneću primjer od pre nekoliko dana kada smo opšte bolnici u Bujanovcu u roku od 2 sata izašli u susret sa velikim agregatom
za električnu energiju, jer su imali probleme u snabdevanju. Ali nije u pitanju samo Srbije, pomožete celom regionu. Naši agregati bili su i u Sloveniji, kada su oni imali probleme. Takođe smo pomagali i u Albaniji, Bosni i Hercegovini. Apsolutno smo otvoreni za ceo region. Dakle, i ovaj centar i jeste regionalni. Smeštaj, garderoba, sve, hrana... Sve što je neophodno. Sve što je neophodno. Kada god je to potrebno. A šta je ovo? Ovo su satelitski snimci, kosmički centar ceo ovde. Ovo je centar za monitoring i ovde možemo da pratimo, na primjer, zemljotrese u posljednjih mjesec dana na čitavom svetu. Trenutno gde imamo požare na otvorenim prostorima. Ovog sekunda. Ovog sekunda u čitavom svetu. Takođe pravimo modele i situacije određenih područja koja su... Ovo je trodimenzionalni satelijski snimak. Apsolutno, trodimenzionalni. To su rizična područja u slučaju poplava, u slučaju šumskih požara itd. Evo kada pričamo o poplavama. Ovde možemo da vidimo kako bi se jedna poplava razvijela shodno vremenskim prognozama i trenutnim količinama padanja. Dakle, vi znate kako izgleda teren i prognozirate šta će se desiti ako kiša nastavi da pada. Tako je. Što je da veoma dragocena informacijama spasiocima da znaju gde da evakuišu ljude, odakle da počnu, koje puteve da pristupne. Bojane, predlažem da povedeš Mladena da upozna našu ekipu i pridruži se radu centra. Davaj, pa idem. Čitajte o svetu najboljih polovnjaka. Novi magazin Young Timer. Testiramo, poredimo, ocenjujemo automobile stare od 5 do 25 godina. Young Timer. I evo sad, izgledam barem kao vatrogasac spasilac, iako ne znam ništa o tome, ali zato sam došao u učionicu, odavde počinjemo trening i naravno prvo upoznajemo instruktore. Dobar dan, hvala vam još jednom što trošite vreme nas amatere i civile, što se bavite uopšte nama, ali želimo gledalcima da pokažemo šta je to sve što vi morate da znate. Šta jedan vatrogasac spasilac zapravo mora sve da poznaje? Koje oblasti? Pa onda mislim da ste dobro rekli, sam vatrogasac mora poznaje odlično što tiče neke elemente koje su vezani za tehnička pitanja, zatim elektrotehniku, mora poznaje delove hemije, mora poznaje prvu pomoć, mora čak alpinizam i delove koji su vezani za spasanje rad na vodi kao i ruševina. Znači jedna ozbiljna i kompleksna profesija koja mora da ima široka znanja. Što se tiče konkretno... Mora da poznaje i automobile, i materijale, i sve. To mora poznaje automobile, vrste materijala, vrste opasnosti koje su na automobile, kao i određene čvrstine materijala koji se ugrađuju u same automobile. Dakle, i svaki sistem koji postoji, mora da znam tako gde stoji, kako radi. Tako da ne, da. To ćemo proći kasnije pa ćemo se upoznati. Ovde vidim gomilu alata. Šta je zapravo ovo? Čemu se ovo služi? Dakle, šta je to što ja prvo saznajem? Sav ovaj alat je neophodan vatrogascu kako bi ga koristio tokom rešavanja posljedica saobraćenih nezgoda. Alat je na raspolaganju vatrogascima unutar vozila za intervencije i koristi se svakodnevno u njihovim aktivnostima. Upravo sada našim polaznicima pokazujemo tehničke detalje vozila, odnosno mesta na kojima se nalaze ojačanja konstrukcije automobila. Kolega Vlada će vam bolje objasniti kakvi su ovo alati i čemu služe. A ništa onda vidimo, da upoznamo šta je tačno svaki od njih. Pa prvo mora se upoznati sa karakteristikama. Ovo je znači hidraulični razvojni alat koji se vidite, jedan set hidrauličnog alata i makaze još fale. Znači, ovi alati rade na principu 720 bara. Dakle, s jedne strane ovaj priključak i motor, samo jedan priključak, sve se nalazi. Jeste, nalat, drugi na alat. Ovo su makaze, ali tako? Ovo seče. Ovo je takozvani univerzalni alat, on može da seče i da razupire. Ovo je razupirač. Šta znači razupirač? To znači pravljenje prostora širenja. Praktično, ovaj vrh ulazi u prorez i različe materijal. Jeste, zavisno koliko su kraci samog alata, toliko se pravi prostor. Tako se otvaraju vrata koje ne mogu da se otvore ili nešto drugo. Jeste, i ovo je klip takođe za pravljenje prostora i širenje prostora kako bi se izvršila evakuacija. Jasno mi je ovdje, dakle, motor, priključak, ali vidim da ovi ovdje nemaju ovakav priključak. Dobro ste primetili. Ovo je novija generacija alata koji je hidraulično električni alat, gdje se cijel mehanizam hidraulike nalazi u samom telu alata. Dobro. I on ima iste karakteristike kao i ovaj hidraulični razvalni alat. Dakle, baterija napaja sve. I koliko može da izdrži? Litijum-ionska baterija, 21 red ili 21 otprilike razupiranje. Ovo nije ni lagano. Oko 22 kg. Ovo se drži sa jednom rukom ili mogu sa dve?
Prva ruka vam je noseća ruka, druga ruka je radna ruka. To znači sa ovom jednom nosite se ovaj. Zato su svi oni ovako jaki, jel to? Dobro, može se reći. Možemo da probamo kako to radi? Pa može, ali ne možete tako da probate. Bezbednost pre svega. Dobro, to znači šta, moram to i znači kacige, rukavice, rukavice, kacige i naočare. I šta, ajde se opremim pa da probam. Ajde. Kolega, priđite samo, priđite materijal. U dobrom ste stavu, odlično. Idemo. Dobro. Komanda od sebe, otvaranje znači, lata. Znači kao na motoru. Da, tako. Jeste u maksimum. Dosta. Dobro. Idemo, znači ulazak u materijal pod uglom 80 stepeni, bliže osovini. Odlično. A odlično. Zašto ne radimo ovako? Ne, zato što će da ga iskrivi kontra. Aha. Sada krenite komandu prema sebi. Znači isto kao na motoru. Jeste. Samo. Držite ga malo čvrsto, odlično. Držite ga. Super, sad će on sam da radi. Pustite ga. Odlično, to je to. Sada, alat niste završili, otvorite ga malo. Op, to je to. Sada je, ovaj postupak je završen. Odložite alat. Ajmo još jedno, ajmo još jedno, daj još jedno. Imaćete prilike kasnije. Pošto smo ovdje... Sam kao Superman, znači vidi, super. Vidi šta sam presekao. Ovo je tek početak. Sada mora se upoznamo sa određenim stvarima, materijalima i opasnostima na automobilima. Kao što mi pričali, Mladene, vi ste imali želju odmah da sečete. To ne može tako. Molim vas, mora prvo da se upoznate o određenim opasnostima koji su na automobilima. Samo ovaj slajd će vam pokazati gde imamo bočice vazdušnih jastuka. Što su one opasne? Opasne su prilikom presecanja ili nailaska na njih sa sečenjem ili razupiranjem doći do aktiviranja, pucanja i mogućnosti povređivanja spasioca ili lica koje je spasavano. Znači, moramo tačno znamo gde su to pozicije i gde su opasnosti potencijalno po spasioca. Druga stvar je kako eliminisati sve opasnosti koje se nalaze na automobilu. Jedan je jedan način eliminacije isključivanje pozicija električnog napajanja sa akumulatora. Mora znamo gde su te pozicije da bismo eliminisali. Ovde su dva akumulatora. Zatim moramo znamo gde su hidraulični podizači. Imamo ih ovdje četiri, da ne bi došlo takođe do presecanja i aktiviranja prilikom sečenja i prskanja ulja. Ja praktično kao spasilac moram da znam na pamet za svaki auto gde se šta nalazi da ne bi ugrozio sebe i one koje spasavam. Mislim da je to nemoguće. Znate koliko imate tipova automobila. Postoje određeni programi koje mi koristimo da li na telefonu ili na notebooku i uđemo u aplikaciju, pogledamo o kom se auto radi i tačno znamo gde treba vršiti sečenje. Znači, kad dođete na lice mesta, bolje potrošiti jedan minut da se vidi tačno gde sme da se seče, nego napraviti u svakom slučaju, ako nemamo to i ne postoji takva aplikacija, radi se sklanjanje svih materijala da bi se uočilo mjesto reza. Dobro. E, sad idemo da sečemo, tako? Možemo sad? Ne možemo, zato što nismo ugasili automobil. Prvo je neophodno eliminisati požar. Zato predlažem da odemo kako bi naučio kako da ugasi požar na automobilu. Onda idemo. Mi nemamo danas vremena da prođemo celu obuku koju prolazi vatrogasac spasioc ili pogašanje... Tako sam se nadao da ćemo nešto veliko da zapalimo, da kamion i ono veliko crevo, dakle ništa od toga. Gašenje požara je veoma komplikovano i zahteva posebnu obuku. Dobro, zato danas šta, dajemo savete vozačima kako oni sami da se snađu. Jeste, ukoliko ovako primete dim, prvo što evo, treba ulazi da u kabinu, urede, jeste da se bezbedno zaustave pored puta, da isključe motor, da isključe ventilaciju. Da zatvorim sve dovoda, zašto to radim? Kako se dim ne bi brže širio i požar. Dakle, manji dotok vazduha, onda i manji požar. Tako je, tako je. Dobro. Podignemo ručnu kočnicu, pučemo od zatvaranja poklopca motora, dobro. Zatvaramo stakla ukoliko su otvorena. Naravno, ponesemo protipožarni aparat gde god da se on nalazi. Tako je, obavezno. Najbolje na dohvat ruke. Pri stupanju, gašenju, vodimo računa da dim ne ide u nas. Dakle, gledam gdje duva veter i gdje dim, ja stavim sa suprotne strane. Tako je, tako je. Dobro. Ono što je sljedeći jeste, ukoliko nemamo neku rukavicu, možemo uzeti neku tkaninu za otvaranje haube. I otvorimo sad i to je to? Ne, ne, moramo pažljivo podići poklopac motora. Dakle, samo malo? Samo malo, tek toliko da mlaznicu možemo da uperimo. Dakle, prisloni malo i samo tu ovako gađam ispod. Dobro. Tako je. Onda sa dva, tri pritiska... Dakle, ne jedan dugi, nego pomalo. Tako, da dejstvujem unutar motornog prostora.
onda spustimo haubu, aha, moramo sačekati jedno 10 do 20 sekundi da zapravo prah uguši, da prah malo da odradi svoj posao. Zatim, ukoliko nema dima više, možemo otvoriti haubu. A ako ima dima i dalje, onda opet malo otvorim prskom tako dalje. Tako je, dobro. Tako je. Otvaramo haubu. I sad ugasili smo sve. I to je to, onda zovem vatrogasce još da mi pomognu. Ukoliko ste ugasili, morate prvo otkačiti ove kleme sa akumulatora. Malo treba lata, ali zašto to radim? Da ne bi došlo do ponovnog paljenja automobila. Aha, onda sam osigurao da zapravo to što sam napravio kao rezultat da ostaje tako. Jeste, ali morate dalje voditi računa i da pratite situaciju. Koliko ima zaostalog žara ili se pojavi ponovo plamen, možete iskoristiti ponovo aparat i da zamolite nekog da donese još aparata u pripravnosti. To je obavezno, tako je. E sad, pošto mi niste dali ništa da zapalim, onda idem na drugi deo ovog, jer rekli smo mi sad da me šalju gore u zgradu na još jedan poligon, tako da... Sigurno sam da će vam biti... Biće vam zanimljivije, sigurno. Sat Plus. Otkrivamo, uprkos odluci Narodne banke, polise ipak ponovo poskupljuju. Kada i koji je novi izgovor? Uporedni test. Čiji je specijalac brži? Mercedes, Porsche ili Lamborghini? Otkrivena statistika sa autoputa. Ko zaista više juri? Stranci ili domaći? Novi Sat Plus. Dobar dan. Dobar dan. Mene su poslali na alpinističku obuku. Nisam siguran da sam ja baš na pravo mesto, da mi to što treba. Upravo tako, vi ste došli na pravo mesto. Jer tehničke intervencije u saobraćaju se ne dešavaju samo na autoputevima, već i na teško pristupačnim i nepristupačnim terenima u klisurama, te mi moramo svakako da priđemo... Kada je auto sletao dole, vi morate stići prvi po svaku cenu. Znači, po dojavi mi moramo da dođemo na licu mesta i da pružimo pomoć osobama koje se nalaze. Dobro, šta ja moram prvo da uradim, dakle, šta treba da znam, da krenemo redom? Najbitnije je da znate opremu sa kojom mi raspolažemo i sa koje se koristi u tim intervencijama. Uglavnom se radi o alpinističkoj opremi. To je standardna. Da, ono što planinare već znaju i to koriste. Standardna alpinistička, ovde ne postoji vatrogasna oprema. Ovo je standardna alpinistička oprema koju koriste i planinari i vatrogasci, spasioci u tim intervencijama. To znači da prvo moram da stavim pojas, al tako? Najbitnije, znači da bismo krenuli sa obukom, morate da imate alpinistički pojas. Okej, onda se oblačimo. Evo, sada imamo priliku praktično da koristimo jedan od uređaja koji se koristi u našim intervencijima, to je stop descender, uređaj koji nam služi za spuštanje niz uža. Kako se koristi? U jednoj ruci, u levoj ruci uzmemo uređaj, u desnoj ruci provučemo už S. Aha, dakle, ide ovako, ovako i onda dole. Tako, izvršimo zabravljivanje uređaja. Praktično samo sve drugi kraj okrenu. Tako je, tako je. I sada izvršimo povezivanje sa... S tim što najbitnija stvar da izvršimo osiguranje. Aha, na samom karabinjeru mora do kraja da se naboji sve. Osiguran karabiner i onda smo spremni za... Evo, možete da vidite. Dobro. Popustite se. Da samo se spustim dobro. Tako, slobodno. Znači, prepusti. Evo. Znači, vi ste sada bezbedni. Dobro. Koliko želimo da nastavimo da se spustimo niz užad, desnom rukom, laganim pritiskom ručice... A, evo, vidim dole. Vi idete na niš. Na taj način možemo da se spustimo... Opa, jednostavno. I meni život zavisi od ovog. Tako je. I od ovog užeta, i od karabina, i od pojasa. Da li si spreman? Spreman, evo, zategao sam ovo gore koliko može. Odlično, opusti se, sedi u pojas. A da se držim negde? Nema potrebe da se držiš, prepusti se pojas. Dobro. Tako je, tako je. Nogama se osloni o zid. Jedna slobno. Pa druga, a? Tako je, najznično. Tako je, evo, prepusti se. Dobro, ja sad desnom visim, rukom, evo ga. Tako je, u pojasu si. Levom rukom, ručicu, stop descendera. Stavite znači desnom. Ovo ovako? Tako je, pritisnite lagano. I evo ga. Tako je, krećemo. Uvek vodimo računa da budemo po 90 stepeni u odnosu na zid. Noge u širini ramena. I lagano. I to je to, mogu sad da stanem kad hoću. Naravno, ovako. Možemo evo da stanemo. I to je to? Tako je. O, znači, pa vi niste vatrogasci, vi ste specijalci. Na leđima piše vatrogasci spasioci osim. Ali krenuli smo bez alata. Kako sad to da rešimo? Na istovetan način ćemo spustiti, iskoristit ćemo ovaj sistem za spuštanje i dopremu. Aha. Sve potrebne opreme koje nam je neophodno da bismo ovu intervenciju završili do kraja. A koliko često se ovakve intervencije događaju? Kao i svaka intervencija u vatrogasstvu nema pravila. Možemo da imamo dve intervencije u toku smene, možemo da imamo pet u toku nedelje, a možemo i za mesec dana da nemamo nijedne intervencije. Ali straha nema, ako je dobra oprema, nema straha. Naravno, znači mi se pouzdamo u ovu opremu, moramo da...
izdržimo u istom stanju i najbitnije je da se pravilno rukuje ovom opremom. Evo ga, idemo polako do dole. Pustili smo se, čučnemo. Dobro, gore. Ostanemo i... Evo nas. Sjajno, sjajno. Ovo je zabavniji deo obuke, moram priznati. Jeste interesantno, ali u realnoj situaciji neka može da bude i otežavajuće, tako da... Ali mi je drago da vam se sviđa. Evo, upravo smo završili prvi deo naše priče. Došli smo do povređene osobe. Dobro. Sada moramo povređenu osobu da izvučemo. Šta treba da radi? Držite korito. Dobro. Usmeravate korito. Ja sam zakačem praktično na isto mesto. Tako je, vi ste bezbedni. Dobro. I nogama se... Znači, samo se prepustim. Tako je, prepusti se. Idemo se. Zajedno. Tako je, pratiš. I normalno do kraja. Dobro, je li ovo najstrašnije što imate u obuci? Nije najstrašnije, sledi još strašnije stvari koje ćete... Dobro. Obuka je, kao što vidite, još uvek u toku. Dakle, kandidati iz 10 zemalja moraju da polože svoj ispit. A ja sam stigao do nečega što su mi rekli da je najstrašnije. Sve sam prošao, kažu, čekaj da vidiš ovo na kraju. Pa dobro, da li je nastavljeno, može za vas jeste, za nas ne. Ali šta je sada ovo? Meni delo kao građevinski kontejner. Jeste, pravo ste. To je simulator za građevinske požare. Ali mi ćemo ga iskoristiti za neku drugu simulaciju. U principu, ovde radimo sa ljudima koji uvežbavaju rad u tunelima. Bukvalno snalažno je kad dođe do stratifikacije, spuštanje dima ili požara na vozilima, kako se snaći, kako izvršiti evakuaciju u dimu. A šta je unutra što nas čeka? Dakle, mi kad otvorimo vrata, šta se nalazi? Unutra je, znači, jedan zatvoreni prostor. Za razliku od tunela, nije prazan prostor. On ima određeni labirint i mi ćemo proći kroz njega i slušat ćemo određene zvuke da vas psihološki pripremimo za nešto što može nastupiti na stvarnoj intervenciji. Znači, ako ovo prođem, spreman sam da izdržim barem mentalno, ako ne fizički. Pa jeste, ali morat ćete sada pratiti moje upustve. Ja vas molim da me držite. Ići ćemo u pognutom položaju, vući ćemo još jedan uređaj za nama da obeležavamo put. U slučaju da vam nije dobro, vi me dva puta dirnite rukom, mi ćemo se vratiti istim putem nazad. Ako se slučajno desi da se izgubite... Ako delujem zabrinuto, to je zato što i ja sam zabrinut. Kako su me obukli, šta mi je sad rekao? Ali dobro, ne znam šta me čeka iza rata. Moramo razgraničiti, ovo nije oprema za ovu vrstu požara. Znači, mi smo u uređenoj uniformi za tehničke intervencije i sa tim šlemom, ali ćemo za baš ovakvu priliku koristiti izlazni aparat da je simulacija u tunelu, a da smo mi došli na tehničku intervenciju i došlo je do požara i povećane količine dima, koncentracije. Idemo skroz i do gore? Ne, otići ćemo do... Ne bih vam preporučio. Dobro, dobro, ništa. Onda, dakle, vreme je da se... Opremimo. Obučemo. Ne znam šta mi je bilo teže, dišem kroz ovo i ne vidim kuda idem. Stvarno se ne vidi ništa i stvarno je panika u glavi kad počne vrisci, kad počne svetlo. Ozbiljen atak na mozak, dakle ovo je stvarno. Ne bi se ni popio do gore, ne znam kako bi znao do kraja. Veliki točkovi, ko je kriv za tragedije na putevima, zašto teškaši izazivaju nesreće. Vozili smo Mercedes e-Actros, u svaki primjerak poklon poster, novi veliki točkovi. I evo, stigli smo do samo kraja našeg današnjeg druženja. Ja sam se kompletno obukao, stavio sam i dve kamere na sebe da ljudi mogu da dožive iz prvog lica to što ja doživljavam, zato što ste mi spremili finalni ispit, ja sam to tako razumeo. Pa tako je, to je jedna završna vežba u ovom današnjem danu. Biće jedna vežba oslobađanja povređenog iz vozila na autoputu. Praktično, ja učestvujem sa vama kao deo ekipe, deo tima. Naše. Tako je, imaćeš svoj zadatak. S nama zajedno. Šta je moj zadatak, a moji gledalci da to čuju pre nego što počne vežba? Moj zadatak biće da vidiš upotrebu hidrauličnog razvanog alata i alata za sečenje. Vidiš njegovu težinu,
i njegovu moć. Dobro, ništa, onda da krenemo polako. Ja se nadam da ću ispuniti očekivanja, jer ovo je veliki adrenalin sad za mene, ne znam šta me čeka. A koliko sam shvatio, ni ekipa ne zna tačno kako će vežba da izgleda. Dakle, situaciju je, postave instruktore, mi sad tek treba da vidimo kad dođemo na lice mesta šta se od nas očekuje. Tako je, vidit ćemo kad budemo došli, ja ne znam, vidit ćemo kad dođemo na lice mesta šta nas čeka. Idemo, ako valjda ću položiti ispit. Došlo do saobraćajne nezgode u kojoj je učestvovao vozilo roda Fabia i da se vozilo nalazi jedna zgrada nosila. U redu, kolega primljeno, krećemo. Slušajte me, ima Škoda Fabia krov, donji deo ispod brave i u patosu ima bočica. Tasiću stabilizacija. Stabilizacija, boco pomoć, Ana, gašenje. Mladene, ideš na alat. Slušaj, imamo jednog povređenog, vidim samo jednog. Ajmo, stabilizacija. Ajmo, ajmo, spremaj alat. Stanje, jel možeš da proceniš kako je? Stabilan. Stabilan je. Povređen je stabilan, idemo sa stabilizacijom. Poveži alat. Dobro. Idemo prvo, razvalni alat. Idemo. Boto, povređeni boto. Dobro je. Idemo. U redu, napon. Idemo, zaštita. Lična. Slušaj me, idemo, mladene, tu, ovdje, ovdje. Ovdje, ovako. Ajmo tu. Ti radiš sa ručicom. Aj, polako. Ajmo. Na kontrastranu. Aj, samo polako. Ajde, ajde, ajde. Čekaj, neće. Pusti, vrati malo, ajmo ovako. Može. Ajde, probaj, pa ćemo da vidimo. Ajde. Ajde. E, sad ću ti pokažem zašto to radimo. Dobro je, skupi. Idemo da otvorimo vrata. Idemo tu. Skupi. Ajmo. Dobro. Ajmo, malo. Još malo. Malo, skupi. Ne, polako, otvori. Ajmo unutra ponovo. Dobro, ajmo. E, aj sad. Ajde, gure. Tako. Čekaj da vidimo. Čekaj. Ajmo dole, vrati dole na bravu. Ajde tu, ovdje. Tu dole. Tu. Ajmo. Ajde. Ajde. Do kraja. Dobro je. Ostavi, uzmi makaze. Idemo ovdje, mladene. Tu, držač za vrata. Držač za vrata. Otvori. Slobodno, polako. E, tako. Ajde, seče ga do kraja. Slobodno gure do kraja. On će, jel' odsečeno? Otiš. Za meni, uzmi razval. Idemo ovdje dole, iznad donje šarke, vidiš? Ajmo polako, skupi. E, kupi ideš do... malo pa malo i onda ga vratiš ga pa ga gu... E, to, ajmo. Ajde, gure. Skupi. Idemo dole, opet unutra. Ajde. Jel oće? Još malo. Polako, samo polako. Odlično. E, to. Opet skupi. Gure do kraja. Još, slobodno. Ovdje, tu. Ajde. Gure. I na maksimum, je. Do kraja. Gure. Toto, beži malo. Tako je, ajmo donji deo. Tu. Tako može je. Može ovdje u koren. Tako je. Samo polako, pogodi ga. Čekaj da vidim, stani. Ajmo. Tu. Ajde. Malo. Ajde. Vratiš nazad. Ajmo, gure do kraja. Do kraja, pazi nogu. Dobro, ajmo gore. Dobro, ajmo dole. Malo viš, dobre. Ajde. Evo ga ide.
Dobro, idemo dole niže. To zdravi ovo. Ajde, tako je. Ajde, ajde, još malo. E, idemo sad odavde. Podigni alat. Ajde, ja ću da ti pomognem. Ajde. Može? Može. Ajde, slobodno. Evo ga. Evo ga. Izvadi, odloži. Uzmi makaze. Dobre. Idemo odavde. Koliko visoko? Sad ću da ti pokažem. Ideš tu. Ideš ceo zahvat. Dobro, dobro. Odjedarit. I pusti ga da on sam alat radi, da se ne obaraš s njim. Hajde mi pomoć malo da ga ode. Hoću. Prikačemo. Ajde, opa. Ne, ne, otvori. Još. Ja ću te, još, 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 još. Evo ga. Ajmo. Možeš sada. Čekaj da vidim, stani. Još gore. E, tu. I pusti ga neka radi on sam. Neka ide unutra. Pazi ruku. Neka radi on sam. Dobro. Ajde, idemo do kraja. Držim, držim do kraja. Ide lagano. Ajde, ajde, polako si. Pusti. Uklo. Tako je. Tako je. Gotovo. Otvaraj. Idemo verez. Ovako i ovako. Ajde. Neka odatak ovako. Prvo. Tako, podigni još malo ruku desnu gore. Tako je. Ovako. Odlično, dobro je. Idemo. Ajde sada. Ajde. Pusti neka lata, radi sam. Tako je. Kolika je sila ovog, šta ovo seče. Ajde, ajde. Dobro je. Malo još, malo ovoga. Tako je, od gure ga do kraja. Gure. Gura. Ajde, dobro je. Otvori. Još jedan sek, ne mora ve. Još jedan, ne mora ve. Otvori i gurni maksimalno koliko može. Otvori, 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 još, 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 slobodno, slobodno. Razina povređenog da ga ne snažimo. Dođi s ove strane, Mladene. E, to, idemo to. Gure do kraja, još koliko malo, može. Malo otvorimo, evo. Tako je, gure do kraja da uđemo u središnju tačku do šrafa. Tako je. Pazi, hoće da pukne. Do kraja, do kraja, do kraja. Nije još negde. Dobro, otvori, odvoji. Idemo dasku. Mladene, daj spinalnu dasku, tu crnu. Obori sedište koliko može maksimalno. Sedište obori. Predrži vrat. Maksimalno koliko može. Tako je. Dole noge slobodne. A? Tale. Ana, dođi ti da nam pomogniš svi. Tale. Boki, opasač. Stomak. Znači dole, idemo gore da podvučemo dasku, ajde. Stani, stani, stani. Jel može? Jel može? 3 4 sad idemo. Dobro, idi boto dole. Ja ću, ja ću. Držite dasku. Idemo. 1 2. Ajmo. Još jedan red. Dobro, dobro. Ovde treba još jedan. Ajmo polako. Može. 1, 2, 3. Ajmo još malo napred. Ajde, ajde, može tako, može tako. Dobro je. Pređi tu do one strane. Držimo, držimo. S one strane. Dođi ovamo. Ajde, tamo, tamo. Idemo na 3. 1, 2, 3 na koleno. Spusti. Ajde. Ha, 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 ha. Svaka vam čast. Ja nisam imao predstavu da je toliki adrenalin. Ja znam da je vežba i znam da se neće ništa desiti ni njemu koji je automobilu, ni nama. Ali čovjeka obuzme ova situacija kao da je zaista. I moram da vam priznam da ste vi svi izuzetno jaki, pošto je toliko teško. Ja sam u trenutku imao problem da ovaj alat podignem dovoljno. Ja kažem, pomozi mi samo da ga gurnem. Dakle, fenomenal. Stres, 100%. Iako je vežba, mogu da zamislim kako izgleda sa pravim povređenim, sa krvlju, sa zapomaganjem, sa možda decom, plus fizički zahtev nenormalno. Dakle, kad smo izašli iz kamiona, ja sam mislio, ok, sad ćemo mi to časom. Međutim, ovo je fizički zahtevno, izuzetno. Rekli ste mi da je ovo tek jedna onako srednja vežba, da ništa nije problematično. Srednja. Zamislite da je trebalo i volan da se podigne i noge da se oslobode, to je još dodatno, ali... Ali meni deluje kao da vi zaista u svakom trenutku znate tačno šta radite i da je sve ide tačno jednim dobrim ritmom, jednim tempom, dakle bez žurbe, iako je maksimalno brzo. Čuli ste. Znači, od mojih kolege izveštaje da ja sve iskupim svaku informaciju.
Samo sam ja kaskao s izveštajem. Kada dođi ovde, ja ne znam gde je to ovde, šta treba da napija. Svima vama, svim vašim kolegama, svima koji dolaze ovde na obuku, svima koji rade širom naše zemlje ili širom sveta, ovo isti posao, samo mogu da vam kažem jedno veliko, veliko hvala. Jer ovo može da radi samo onaj ko to zaista voli. Ne postoji novac koji može ovo da plati. Ja ne znam, nećemo diskutovati o platama, ali sam siguran da ovo se ne radi za novac, ovo se radi samo za ljubav. Još jednom, veliko vam hvala. Čestitam i hvala što ste tu i što postojite. Ovo što sam doživeo je verovatno jedno od najstresnijih iskustava kada govorimo o snimanjima emisije, jer slike ne mogu da izbacim iz glave, dakle, gde su išle makaze, gde ležao povređeni, ekipa koja ide okolo. A još mogu samo da zamislim kako bi to izgledalo da je bila prava situacija, da je to bilo krvi, da je bilo za pomaganje. Dakle, to je nešto što vatrogasci, spasioci gledaju svaki dan. I prosto meni je jasno kako odu kući i dalje ostanu onako pri zdravoj svesti. I verovatno ste me zbog toga stavili novu spravu ovde, da me malo oporavite. Šta je ovo? Upravo tako, Mladene. Ovo je sprava koja se naziva senzorzijum i ono upravo služi tome da se taj stres koji vatrogasci nagomilaju tokom svog rada na bezbedan način može da se spusti i da oni zdravi odu svojim porodicama. Ja osjećam da fotelja blago vibrira, ovde ide muzikica onako jedna nežna, a ove diode trepću tako da kad sklopim kapke onda mi je sve onako obasjeno nekom specifičnom frekvencijom, nije samo svetlo ravno. Sve te različite frekvencije se dalje svode na jednu i verovatno ćeš kasnije zaspati u sve ovo, što i jeste cilj, jer kažu da 45 minuta pod ovom mašinom i ove terapije može čak da ima isti efekat kao 5 sati spavanja. I ovo su donele ruske kolege, dakle vama ovde da možete tako da govorite kako radi. A je li ima šansa da ovo nekad svi vatrogasci Srbije imaju na raspolaganju? Mi se nadamo. Prvo, doktor je neko ko mora da upravlja sa ovim i da nadgleda svakog od njih koji ovde budu. I mi sada pokušavamo da napravimo obuku za doktore, da to sve vatrogasne stanice imaju kao i iz druge institucije kojima je to neophodno. Lekari, zdravlje ovih ljudi nije samo fizičko zdravlje, nego i mentalno, a možda čak i važnije. Upravo kao što sam video u ostalom. Upravo tako. Hvala mi još jednom svemu ovome. Na samom kraju ja mogu samo da ponovim ono što ste već tamo mogli da čujete dole. Ovi ljudi su zaista heroji u punom smislu. Dakle, rade nešto što je toliko teško da se ne može opisati, ali nešto što mora da se radi samo ako ga volite, jer nećete izdržati. Jedna ovakva intervencija mene je pomerila iz moje ravnoteže. Zamislite da je to svaki dan. Dakle, zaista nešto što je dostojno samo pravih heroja. A ja odo da još se malo odmorim i oporavim.